Živel. Živeli ceky. Živeli ceky. Živeli. Jel môže to tako, a? Teško nám je ráno. Teško je, gad, nema rane. Malo šunkicu. Već šta je uvatila šunkice malo. Pa naravno ne može bez šunkice. Dobro. A ja ne mogu bez jagnjetine. Moram malko jagnjetine, malko ovog, malko ono. Pa da. Živjeli ceki. Aj malo da vidimo kako Duki pije. Šunku ili salatu? Malo Duki da pije. Dobro ovo vino, brate. Mnogo dobro. A? Šta kažete? Mnogo je dobro.